I samo menjaju se države i dobro nismo promenili Boga. I dalje ruke su nam krvave, a deca ne znaju baš mnogo toga. I da se ne zna heroja što hoda, svi moji heroji davno su ispod groba. I mislim da se prevrću kad čuju koga danas pomenju za nacionalno heroja. Kama koga je ratovo ne bih nikad pristo, njegov sin bi imao ta ime po detinstvo. Sin je mogo da ne ide, ali je krenuo isto. Danas majka žali dvojcu tu u kampu izbegničku. Una na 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 na. Una na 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 na. Jugoslavija, Jugoslavija.